Господи помилуй, Господи се Христе Боже наш, благослови хлеб и вино, и жито си Духом Святим, яко свят е седан и присном, и во век и веков. Амин, Господу се помолимо, Господи помилуй, Господи се Христе Боже наш, благослови хлеб и вино, и жито си Духом Святим, яко свят е седан и присном, и во век и веков. Амин. Во славу и чест Святого Архангела Михаила и прочи небесни сил безплотни, приносим ти сия, Господи, и Его же молитвами прими се, шо е жертву си, упр небесни мисли и свой жертвеник, во име Отца и Сина и Святого Духа. Амин. Придите си да охватимо помоć. Святи мученици, и же добрие страдавшествовавши, и венчавши ся молитва Богородице, и помиловати ся душам нашим, слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвало, мучеником радование, и же проповед Троица единосушная. Иса је ликуј, дјева им је во чревје, и роди сина Емануила, Бога же и человека, во стоким ја јему, јего же величајуше дјеву, ублажајем. Христос посредје нас, јеси биће. Христос посредје нас, jesti biće, Hristus posvedje nas, jesti biće, i nas sve biće poljubi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, molitva mi Svjatog Arhangela Mihajla milostive, očisti množstva sogrješeni naši i nije i prisno, i po vjeki vjekova mi, molitva mi Bogorodici milostive, očisti množstva sogrješeni naši, pomiluj nas Bože po velicije milosti Tvoje. Dragi prijatelji, htio bi da vam kažem ono što vidite već na meni, da podelim veliku radost što sam sa vama danas, što slavimo danas velikog arhistratiga Mihajla, vođu nebeskih sila, bestelesnih, ono koji je stvoren pre stvaranja vidljivog sveta. U Svetom pismu kaže, u početku stvori Bog nebo i zemlju. Pod nebom se podrazumeva duhovni svet, a pod zemlju vidljivi svet. Od stvaranja zemlje počinjemo da živimo u vremenu i prostoru. Pre toga, dakle, nije postojalo ni vremen ni prostor. Gospod je stvorio anđela koji će mu pomagati, koji će ga slaviti, koji će ga veličati i koji će saopštavati volju Božju ljudima. Sveti Arhangel Mihajlo je bio i jeste sinonim za istinu, za borbu protiv zla, za borbu protiv satane, za borbu protiv svega onoga što ne valja. I dobro je što, da li se tako potrebilo, da li to porodično je loza, rekao bi, da ova kuća slavi Svetog Arhangela Mihajla i sve nebeske sile bestelesne, jer oni ne daju da se laže, a vi služite istini. Hristos kaže, upoznajte istinu, istina će vas osloboditi. Mi možemo ovako da se lažemo, ali uvek, u svakom trenutku, bilo što da radimo, mnoštvo svedoka neumitnih i nepodmitljivih vidi i beleži sve ono što smo radili. Prema tome, ako govorite istinu, a vi služite istinu, onda služite Gospodu i dostojni ste štićenici svog velikog patronca za Arhangela Mihajla. Zato neka vam bude na čast i na ponos što slavite ovu slavu. Ne zato što i ja slavim tu istu slavu, ali ja se trudim da govorim istinu, mada sam mnogo puta sebe uhvatio da sam rekao, sad ne moram da kažem. I imam običaj da kažem, znaš šta, ovo ja i ti sad znamo, drugi ne moram da znamo. Varamo se. U tom trenutku na hiljade anđela Gospodnjih znaju to i saopštavaju Gospodu i zato ima poslovica
koju je narod izvukao iz evanđelske bašte i presadio u baštu narodnu. Zato da se zemlja raju, da se sve tajne znaju. I Gospod kaže, ništa nije sakriveno što se neće otkriti, ni tajno što se neće saznati. Ono što govoriste, kaže, u odajama, propovedate se sa krovova. Vi sa ovog mesta propovedajte ono što bi se propovedali sa krova. A vi imate tu i tu hrabrost i taj zadatak, taj sveti zadatak, da kažete istinu, i samo istinu. Neka bude bolna, neka bude teška, neka bude neprofitabilna, ali govorite istinu i samo istinu. U to ime ja vam čestitam slavu i želim da do godine opet se sretnemo i da saznam još jednu istinu. Da ste malo bolje plaćeni nego što ste sad. Sretno.